Hipnoza, kontrolisanje uma, promena realnosti, brisanje sećanja. Od ljudi koji zaborave na svoje najveće strahove do ovog lika koji misli da je kokoška, odgledao sam svaki klip na internetu vezan za hipnozu i dalje ne znam šta je mit, a šta je istina. Da li zapravo možeš ti kontroliše misli ili da te natera da otkriješ svoje najveće tajne? Posmatraj mi prsi. Kada ovo završim, zaboravit ćeš da si ikad bio gej. Radi. Ja iskreno ne verujem u hipnozu i ne verujem u to što nas Mario obeđa da je to realno. Koje od stvari ti deluje nerealno? Deluje mi nerealno da možda mi promeni ponašanje samo time što mi sugeriše nešto. Baš me zanima, jer sam ja baš skeptičan, ali na osnovu svega što sam našao na internetu, hipnoza je stvarna. I prepoznata je kao terapeutska metoda. Ali, padanje, onesvešćivanje i glumljenje kokoške, nerealno. Znači, ne znam koje pare treba da mi daš da ja kao odrasao čovek glumim životinju na ulici. Žena bre neće da me pogleda bre zato što trpim. Dobro. Znaš ono kad te povuče ovako kao za ruku pa spavaš? Ko? Aha, da. Pa on radi kao, spavaš. Da, i ovaj krene ovako. Ti si, krene da ti gata nešto, brate. Ja zamišljam samo da on meni to uradi i da ja ne zaspim. Koliko bi mi bilo glupo, brate. Razmišljam sam, da li da odglumim da sam zaspao, da li da majmunišem vas, onda kao, ljudi, verujte mi, ovaj lik. Postoji samo jedan način da to saznam, a to je da zakažem seansu sa hipnoterapeutom Aleksandrom Jankovićem, psihobatom. To mu je umetničko ime, valjda. Jako prijatan čovjek, što ne bi očekivao od nekoga kojem je ime psihobata. I pozvao Marka, Bicka i Branka na hipnozu da zajedno testiramo ko je najpovodljiviji, na koga hipnoza najviše utiče, koliko duboko možemo da upadnemo u hipnozu i da izgubimo osjećaj s vremenom, i da li hipnoza može nas natera da nam se svidi nešto što mrzimo ceo život. U pop kulturi hipnoza je uglavnom predstavljen kao glavni alat manipulacije. Veliki broj stručnjaka, recimo psihijatri i tako dalje, često imaju negativan odnos prema hipnozi iz istih razloga. Međutim, hipnoza je jedan alat i jedna tehnika koju možemo da koristimo na razne načine i uglavnom zavisi od samog čoveka kako će onda je primeniti. Kad nećeš ono da pristaneš na to da si kao hipnotisan, onda vadi ono sportski rekvizit. A sad p***ko jedna, znaš kao... I šta si rekao p***ko, kao nisi našto hipnotisan, a? Kako on uopšte može ima biznis ako ti dođeš i on kao, više nemaš taj strah i kao šta sledeće nedelje? Verovatno ti da, brate, hipnotiše ti kao da traje nedelju dana. Free trial hipnotisanje, razumiješ, čim osjetiš ono da ti se spušta ono hipnoza, a zove psihobatom. Ta predstava o hipnozi je uglavnom nastala zbog filmova i crtenih filmova. Pa sam vidio u serijama i u filmovima. Izvaditi sat. A šta je sad? Pa kao, matarati ga ispred face. I onda ima onaj overlay kao okreće se. Svi smo pripremili različite stvari oko kojih nam treba pomoć. Ako može da me natera lik da spavam, to bi bilo ekstra. Ali idealno da se nikad ne probudim. Da. A druga stvar neka kao realnija, ali to ne znam kako bi testirali, anksioznost. Za mene, da mi se svidi majonez. Rekao sam majonez zato što to može odmah da se testira. Znači, ja da sam rekao smrt, kako ja da proverim rezultate toga? Zato sam rekao majonez, nisam debil. Brate, hoćemo ga pitati nešto stvarno, da brate, ne volim pomoći. Uglavnom, ja sam u fazonu kao, ja bi volao da spavam, ponekad kao, majonez niti ne mogu. Rekao sam im da je sve to teško proveriti i rekao da izberu još neku hranu uz taj pravi problem koji imaju. Tikvice, što sam rekao tikvice, što nisam rekao, ne volim, brate, beef Wellington. Beef Wellington, kad čujem povraća mi se da. Prvi film gledam tamo, neko ne volim, ja to pravo. Ja mogu ti kao hipnotišem, i kao da ako prste spojiš. Ne, ja mogu ti hipnotišem da si istripaš da si neka životinja. Ja sam ovaj zoološki deo hipnosvetu. Ja sam to. Sada sveko zaostaje jalo novci. Mi kao, ovo je za naše korišćenje. To je medicinski tikvica. To je majstorski skuvan. Buras koji sunđer za... Pa šta mi... Znaš ko će ovo jesti sad? Ti ćeš jesti majmune, ja? A sad sam uradio ništa. A brate, ulubio si mi tikvicu. Sad ne mogu uzeti ništa. To počne psihobate, kao da se gleda. Ulubio si mi tikvicu. Ja ne volim majonez, Marko ne voli kečap, Branko ne voli tikvice, Bicko ne voli... Da, od hrane ne volim tulumbe, dunje ili... Koja je druga? Dinja ili bundeva, da. Da, možda je dunja bila, jebote. Jel dunja postoji kao voće? Bicko ne znam šta ne voli. Ne znam da li je dinja, dunja ili bundeva. Tako da smo kupili sva tri i krenuli ka psihobati.
Ja sam Aleksandar Janković, diplomirani psiholog, hipnoterapeut, da. Čim smo stigli, krenuli smo sa prvim testom. Testom sugestibilnosti. Test funkcioniše tako što držiš ruku zamrznutu, zamišljaš da se klatno pomera i što si povodljiviji hipnozi, ona će se više pomerati. Njem kako će me hipnotiš i uspava kad pijem guaranu, to me baš zanima. I sad sam ja bio u fazonu Bitskoj Looney Tunes, zli kada stavimo njega prvog, on mi deluje najpovodljiviji i onda će tornado da napravi, bit će super za klip. I ono što je važno, poželiš da se visak klati onako kako si zamislio dok je ruka mirna. I Bitsko seda, uzima klatno, staje ispred papira. I sada poželi da se visak ljulja sve brže i brže. Levo, desno, levo, desno, levo, desno. I ništa. Usidreno, ne pomera se. Rekao, daj ja da se ne probam. I uzmem klatno, slušam što mi priča psihobata, da ne bi radila palica, i kunemam se, bez mog ikakvog pomeranja, svesnog. Poželi da se visak vrti u krug, koji se širi sve brže i brže. I sada zamisli da se visak smiruje, potpuno miran. Odlično. Ovo je već bilo mnogo bolje. Kakav ti je bio osjećaj? Kao da ne pomeram ništa. Da. Ali vidjelo se da imaš želju, pogotovo u početku. Poželi da se visak vrti u krug, postaje sve veći, veći, sve brže i brže i brže i brže. Okej, spusti visak. A ja odavde. Ja gledam mi se ga, ma ne pomera ga on, ja ga pomeram. Da, vidi, malo je kontekst drugačiji, mnogo to bolje ide kad smo 1 na 1. Marko i ja smo bili najsugestibilniji, Branko je bio negde između, a Bicko je bio najmanje podložan hipnozi. Sigma. Ja vam pričam da je Bicko jedini pravi Sigma. Posle ovog prvog dela krenuli smo na dublji nivo hipnoze, ali nakon što nam je psihobata pokazao čime se bavi sve diplome sa fakulteta koje ima, shvatio sam se napravio propust. Jer većina ovih ljudi na YouTube-u koji nateraju čovjeka da mu se svidi hrana koja mu se ne sviđa ili da se pretvori u životinju ili da glumi nešto što nije, jeste da se bavi hipnozom, ali su hipnomađioničari. Aleksandar je hipnoterapeut kojem je metoda terapije hipnoza. Ja razmišljam kako da mu kažem da u ruci desno imam kečap, majonez, tikvice, dunju, dinju i bundelu. A čovjek psihoterapeut. Zavisno što psihoterapeut je kao, koji problem bi želeli da rešite danas? Pa doktore, otkad znam za sebe, ne sviđa mi se kečap. Ali, otkad znam za sebe, sviđa mi se guarana. Inače, nagovorili su me Bicko i ovi da skupljam svaku guaranu koju popijem u decembru kao da bi vidio koliko ih pijem. Jer ja iskreno mislim da sam u top 10 ljudi koji pije guaranu, ima ih minimum 20, a danas je 10. u mesecu. Ja, kako volim guaranu, ja. Rekao nam je da ne radi baš to, ali da možemo uradimo nešto podjednako zanimljivo, to da uradimo hipnoterapiju, da vidimo koliko će ko duboko da upadne i da izgubi kontakt s vremenom. Jer se dešavaju situacije da je neko 60 minuta na stolici, a da ostaje to kao da je 10 minuta. Znaš što ti možeš što se klatiš? E da, ja imam to na primjer. Da. Ajde čujem. Ništa, kad god sam u razgovoru s nekim, bilo kim, ne u razgovoru, bilo šta, kad god bilo šta radim, ja moram da ovako cupkam s jedne noge na drugu. A prebaciš težište, da? Da. Kad zatvaram vrata, moram da pogledam drugu stranu vrata i nekad mi se desi, ja ovako izlazim iz WC-a i stojim na ulazu u WC i samo ovo radim. Koliko puta? Mnogo puta i onda kažem sad ću, ovaj put je posljednji i onda ne bude posljednji. Da. I mama mi kaže šta radiš to sine, a ja I to mora da se odradi perfektno. Ako te neko prekine ili nešto slično, ti moraš da ponoviš, jel? Da. Pa mama kad me pita sine šta radiš, ja moram opet. Jel ponovo, da. Nemoj da me prekidaš, A bio sam tako blizu. Obsesivno-kompulzivni poremećaj je sačinjen iz 2 dela, iz obsesija i kompulzija. Kompulzije su radnje. I onda uglavnom imamo negativne misli koje pokušavamo tim radnjama da eliminišemo, da potremo. Je tako? Sam sam klimao glavom, ali mislim da nije tako. Recimo, ako sad neki meeting, sve to, ja pritrinem dok toga ne krene. Kad krene poziv, skroz normalno. Kao, skroz sam opušten, nemam nikakav problem da komuniciram i sve to. I onda to uđe u formu navike, tako da uvek kad si u tom kontekstu, uvek nastupaš na isti način. Tako da to možemo danas da razbijemo. Razmišljam nešto, da uzmem nešto samo da možda ne... spavanje i onda kad ustanem, ja mislim kad bi se jednom naspavao da bi bilo super. Obično sa tim problemom, sa spavanjem, je povezan osjećaj krivice.
Ba jeste, osjećaj krivice, stres, ovo, ono. Ti si znači glavni pacijent ovde danas. Ja sam glavni pacijent gde god. Ali razmišljam, možda sad vidjet ćemo se jednom samo. Možeš ti da dođeš. Prvo kad budem vidio ovde prsten, onda... Kad radimo hipnoterapiju ovde u ovom settingu, u psihoterapijske svrhe, u stvari hipnoterapiju radimo zajedno. To bi trebalo otprilike da bude kao neki ples između terapeuta i klijenta. Znači, neophodno je da postoji saradnja. Također smo odlučili da prilagodimo razlog hipnoze za nešto ozbiljnije. Bicko ima OCD i gricka nokte, Marko ima anksioznost oko bitnih događaja, Branko nije spavao godinama, a ja se cupkam ceo život i odlažem stvari. Uvek je dobro da izabereš neku realnu temu. Ima ti unutrašnji delovi koji su manipulatori, znaš, i koji te nagovore da ti uradiš nešto što je pogrešno. Mislim, to vezano za to pušenje. Da. Znaš, kao Reci pušenje cigara, ne za ljudi koje pušenje. Dobro. Zato što me prozivaju da sam peder na internetu, znaš, a nisam peder. Ozbiljno? Da. Ne, ozbiljno nisam peder, ali... Ne mogu da spavam, onda samo pušim cigare. Evo sad, juče mogu sam da izbjegnem da pošaljem neki mail, ali sam se isterao da ga pošaljem. I sad to je povezano sa možda prokrastinacijom, ali možda nečim drugim kao izbjegavanjem stvari. Može. To može da bude neko odlaganje, definitivno. Šta smo rekli, šta radimo? Radimo da ne griskam više nokte. A ja kažemo pozive, da. Nek bude prokrastinacija. Sad mislim da nas je ova hipnoterapija malo izbacila iz takta i malo smo preduboko otišli s ovom terapijom, tako da ne mogu sve da vam pokažem, sve bicka. Zatvori oči sada i olabavi telo skroz dole do stopala. Upadam u dublji i dublji san. Kao što mi se ruke opuštaju povremeno, tako mi se i cijelo telo opušta. Sada želim da odeš u jednu situaciju kada si stvarno srećan. I šta se događa tamo, šta vidiš? Pijem guarana. Vidim razne ukuse. Guarana afrodizijak, guarana azijan, guarana zero. 0,5 guarana, točna guarana. Nikad ne spavam. Primeti kakav je to onda osjećaj. Uvijek sam u energije. Spreman da preuzmem svet. Nešto najpribližnije osjećaju koji su možda imali Napoleon i Džingis Khan. I primeti o čemu razmišljaš u tom trenutku. Da treba prestane da grickam nokte. Želim da odeš u taj moment kada se javlja ta nervoza. Ponekad je nervoza, ponekad samo ono vidim da treba malo se doradi na tom noktu. I posmatraj sebe u tom momentu tako kao sa strane. Izraz lica je nikakav. Desna ruka drži levu, dok leva ruka je ustima. Na koga te podsjeća? Na neku nakazu koja gricka nokte. O čemu razmišljaš u tom momentu? Šta govoriš sebi? Mogao sam ranije da rešim. I sad, pošto nisam, osjećaj mnogo gore. Bilo nešto kao što se skoro desilo. Sad mi smo jučer radili kalkulacije i bio sam mnogo umoran, nije mi se pisao guarana mail, razumeš? Jer ako neću pišem mail. I fazom 20 minuta ja blejem i ovde mi je krčka. I ako ajde to ćemo, razumiješ, jer to je ima tako neke stvari kad izbegavam. Što nisi klaćenje izabrao? Pa, zato što to je nekako apstraktno, ne znam, treba se možda i kraćenje, ali rekao, ajde nešto što je kao relevantnije. Više se ljudi poistovećaju sa prokrastinacijom, nego kao, zato kad se kratite, ko se krati, brate? Dosta ljudi se krati, ali niko ne piše mailove ko rani. Pre nego što nastavimo, morate pažljivo da me slušate, a to je da uradite sledeće. Kliknut ćete subscribe. Pomoći ćete mi da stignem do 500.000 subscribera. Nemate izbora u ovome. Kada kliknem prstima, uradit ćete to i vratit ćete se u normalno stanje. I polako želim da priđeš do njega i zahvalimo se. Na čemu? Uništio mi je, život mi je uništio. I otvori dušu i reci mu sve to. Hoće, sada mu kažem. Tako je. U suštini, jebem li ti sunce? Sada želim da se oprostiš od njega. Postaje sve manji i manji i nestaje. Kada izgovorim broj 3, ove prijatne osjećaje prenećeš u svoju realnost. 1. Tvoj um je potpuno čist. 2. Hoćemo možda i tikvice. Molim? Hoćemo možda i tikvice. Možda drugi put. 3. Sad kad sam izlazio iz ovog kao tripa ili šta je već, baš sam onako osjetio kao da...
1, 2, 3. Mogu da se opustiš. Da, ali sam mešao, teško mi je bilo da odvojim ovu emociju sa onim što je tamo. Osjećam kao da tonem, stvarno. U jednom trenutku. Tako da ćemo odmah da vidimo koliko dugo je svako od nas mislio da je bio pod hipnozom. Koliko si vremena tu na fotelji po nekom svom osjećaju? Rekao bi jedno 40. 41 minut, kao. Da. 53. 53, da. 14 minuta. 38. 38 minuta. Deluje mi kraće od 53, ali imam kontekst, aha, i oni su isto imali to s vremenom i onda... A rekao sam im da ćute. Pa da, ja kažem, Vic kaže vreme. I kaže Branko, pa što mu kažeš? Pa kako on može da zna šta to znači? Ako da je ono u Interstellaru, kao vreme. Preživeo si. Jesam. Tako da je Bicko stvari utonuo najdublje u hipnozu i izgubio najviše kontakt s vremenom, a ja najmanje. Zato što sam vjerojatno pio guarana. Piše no sleep, ali može i slobodno piše i no hipno. To su naše iskustva sa hipnoze, nadam se da vam se svideo klip. Ako želite da zakažete vašu seansu ili želite više informacije o Aleksandru Jankoviću, psihobati i hipnoterapiji, imate njegove linkove u opisu. Kliknite ovdje da pogledate klip u kojem idemo kod kiropraktičara, a ako želite bonus, dodatne klipove, kao što su moje mišljenje o uličnim tučama, modernoj muzici i biznis gurovima Instagrama, imate Patreon link u opisu. Hvala guarani i čao!